Koleginica Tamara Mišić nalazi se u školi Vuk Karadžić. Ona je obišla učenike da vidi kako se to oni pripremaju za Pažljivkovu smotru koja će biti održana sutra. Dakle, Pažljivkova smotra organizuje se za učenike najnižih razreda osnovne škole i za predškolce. Tako da vidjet ćemo gdje se Tamara sada nalazi. U svakom slučaju nalazi se u sjajnom društvu. Tamara, dobro jutro, dobar dan, izvoli. Dobro jutro, Marija, tebi veliki pozdrav kolegama u Reši i naravno veliki pozdrav našim vernim gledaocima. Pa slobodno mogu reći da skoro nisam bila u lepšem ambijentu. Nalazim se u osnovnoj školi Vuk Karadžić u našem gradu, tačnije u odeljenju drugo 1. Ovdje su moji drugari, njihova učiteljica, a mi ćemo pričati o Pažljivkovoj smotri koja se tokom sutrašnjeg dana održava u našem gradu. U toku su pripreme za takmičenje, oni su spremni, vredno uče već danima, ali učili su i tokom prethodne godine kao i u predškolskoj ustanovi. Poznaju sva pravila u saobraćaju, čućete nešto više i od njih, a sada će nam se prvo obratiti njihova učiteljica Maja Maksić koja će nam reći kako se deca pripremaju i da li su spremna, kako vi iz vašeg ugla vidite, da li su oni spremni za sutrašnje takmičenje. Dobro jutro svim gledalcima. Ovako, mi se spremamo već nedelju dana. Naravno da prošle godine smo imali Pažljivku u smotru, takmičenje, i tada smo imali učenicu Anđeliju Nešić koja je išla dalje. Ova tema je poznata, bezbednost i ponašanje dece u saobraćaju. Tema je poznata, radimo to i prošle godine smo radili, ove godine nastavljamo, tako da obnavljamo samo gradivo. Dobro. I kako deca reaguju na takmičenja? Da li vole da se takmiče? Da li vole da učestvuju, osvajaju nagrade? Da. Da, nadamo se sutra da ćemo da prođemo dobro. Dobro. I da idemo dalje. Naravno. I mi vam želimo puno uspeha. Zato što ste puno radili. Tačno. Dobro. A sada da vidimo šta će drugari da nam kažu. Šta smo to naučili? Šta Pažljivko kaže? Ja dugo nisam bila u školskoj klupi i mogu reći i našim gledaocima i vama da mi nedostaje. I malo sam vam zavidna što se ovako lepo družite i uživate u učionicama. A šta Pažljivko kaže? Kako biti bezbedan u saobraćaju? Koja su to pravila? Da prilazimo na lepo ulicu. Ulicu. U pešački prelaz da prilazimo. Dobro. Treba u pešački prelaz kad prilazimo ulicu da gledamo levo, pa onda desno, pa onda opet levo. I onda ako nema vozila, i onda do sredinu ulicu da idemo i onda opet desno. Ako ima, ko će da stane i onda da prelazimo ulicu. Dobro. Šta još možeš da mi kažeš? Kakva su to pravila u saobraćaju? Da li je teško savladati ta pravila i naučiti ih? Ne. Nije? Pa bravo. Pa zašto se onda ja bunim? Meni sve to nešto teško, pa sve nešto ne znam, nisam sigurna da li je tačno, da li nije. Kako se to prelazi ulica? Šta se to radi? Kako ideš u školu? Sama, sa mamom i tatom, sa drugarima? Sama. I šta kažu mama i tata kada se krene u školu? Na šta treba obraćati pažnju kada prelaziš ulicu, kada dolaziš do škole? Pa da gledamo da li ima kolovoz. Dobro. I to je to. To je u stvari najbitnije, da se pazi od automobila, da se ne pretrčava ulica, je li tako? Da. Dobro, šta još? Da ne jedemo dok prelazimo ulicu, da ne slušamo muziku. Bravo, eto to kad si rekla, evo meni slušalica. Da li ja smijem sa ovom slušalicom da idem preko ulice? Ne. Zašto? Zato što ne možeš da vidiš kolovoza i onda... Ne mogu da čujem lepo. Ne možeš da čuješ lepo i onda može da ti udari kolovoz. Jeste, tačno, tačno. Šta će drugari da mi kažu? Šta ste vi naučili? Šta to Pažljivko najviše govori o saobraćaju i o pravilima u saobraćaju? Ako ima kola, da ne prelazimo, a kad nemaju kola, da pređemo. Dobro. Šta ćeš ti da mi kažeš? Šta si naučio iz Pažljivkovog bukvara? Šta on to kaže? Kako da deca budu bezbedna u saobraćaju? Da uvek gledamo da li ima automobila,
svega. A kada se igrate, šta je to što, kaže Pažljivko, kada se deca igraju i kada, na primjer, igrate se u školskom dvorištu i lopta ode preko ograde, šta tada treba raditi? Bolje da se izbuši lopta nego da izgubimo život. Tako je, nikako ne smete da preskočite onu ogradu i da idete preko ulice jer automobil može brzo da se kreće i da dođe do neke nezgode, ali to vi znate i to toga neće doći, jel da? Dobro, jel hoćemo još da pričamo, jel hoćeš ti nešto da mi kažeš o saobraćaju? Da li si spreman za takmičenje? Da. Da. Šta si naučio? Pa možeš slobodno da mi kažeš isto što su i oni rekli, to su ta pravila, jel da? Da u dobranskom saobraćaju učestvuju pešaci, biciklisti, odlično. I vozači. Znači, dobro, i treba svi da budu bezbedni u saobraćaju, jel tako? Da. Dobro, i da poštuju pravila. Da. Dobro, jel hoće još neka cura sa mnom da priča? Pa malo pre smo pričali toliko, važi, ajde da čujemo i od tebe. I šta ćeš mi ti reći, šta Pažljivko najviše priča? Kako vas uči da budete bezbedni u saobraćaju? Uči nas da trebamo da gledamo da li, na primer, idu kola i onda mi, ako je nama zeleno, trebaju oni da stanu. Ali ako ne stanu, onda mi moramo da se čekamo. Je. Bez obzira da li ste na pešačkom prelazu, ukoliko mislite da neko ide brže, vi stanete i čekate. Da. Dobro, a šta si ti naučila? Da li je lako savladati sva ta pravila u saobraćaju? Da. Da? Odlično, pa vi ste onda bolji od mene. Meni sve nekako teško, ja ne znam zašto ne mogu toliko. Nema trotoara, trebamo da idemo levom stranom. Dobro. I kad je pao, kad padne mrak, mi moramo da nosimo nešto svetlo, što svetlo u mraku da bi videli automobile ili... Tako je, da bi vas automobili videli, uočili i stali na vreme. Dobro, šta si još htjela da mi kažeš? Jesi spremna za takmičenje? Da. Jeste se takmičile? To vas nisam pitala do sada. Prošle godine. Jesmo. Kako ste prošli? Pa dobro. Dobro. Odlično, kako ćete ovog puta da prođete? Šta mislite? Pa, ja mislim da ćemo lepo ćemo. Odlično. Dobro, kako se družite? Je li lepo druženje u školi? Da. Jeste. Dobro, je li idete na rođendane? Je li se da. Družite? Da, idemo. Odlično. Pa mi možemo mnogo toga da pričamo, samo je trebalo malo vremena da se opustimo, je li tako? Da, da. Dobro, drugari, hvala vam puno. Ja vam želim puno uspeha sutra i da mi javite šta ste uradili, je li može tako? Da. Dobro, pa hoćemo neku poruku da pošaljemo svima koji su sad kod kuće i gledaju nas, kako da budu bezbedni u saobraćaju, šta da im kažemo? Šta da kažemo vozačima, kako da se oni ponašaju kada ste vi, deca, u vozilu? Da trebamo da oni, kad je nama zeleno, da oni stanu, a kad je njima zeleno, da oni idu, a mi da stanemo. Dobro, još nešto da im kažemo? Da trebaju da paze u vožnji, ako su pešaci, da usporimo i da gledamo gde idemo. Meni je mnogo zanimljiva ona pesmica Usporite pored škole. Hoćemo to, da bude to neki zaključak i to da kažemo vozačima, da vode računa o pešacima. Da ne piju alkohol. Da. Bravo, tačno. Da ne spavaju dok voze. Dobro, da budu odmorni, da pođu odmorni. Ako nemaju snagu da voze, onda ne trebaju da voze. Tako je. Isto, ako nemaju snagu, ako je došlo i još neko, ako znaju i one da voze da pitaju nekog auto, da pitaju da li može da voze. I da ne voze brzo, da ne slušaju muziku, da ne gledaju telefon, da ne jede. Da paze pravila u saobraćaju. Da ne jede dok vozi. Tako je, bravo. Šta ćemo još da im kažemo? Isto ni da ne odmaraju niti 2 sekunde. Tako je, ne sme, znači moraju da budu spremni u vožnji. I odmorni. I odmorni. I da ne smiju da piju dok voze, pošto ako, na primer, se tako, na primer, napiju i onda može da
požurili da zgazim nekoga. Tako je, to neće da se desi. Svi vode računa i znaju pravila i vi znate i odlično smo im rekli. Dobro. I trebamo da žurimo u saobraćaju jer bolje da zakasnimo primar u školu, ali bolje da pazimo nego zakasnimo u školu jer ako ne pazimo možemo da stanemo bez života, a ako zakasnimo u školu ništa strašno. Tako je, opravdat će se čas. Da. Dobro. Slobodno reci. A isto, trebamo mi da gledamo na semaforu. I ne trebamo kad je nama zeleno i onda dođemo do, na primjer, sredine ulice i onda nama bude crveno, ne trebamo da se vraćamo nego malo požurimo. Tako je, tako. Evo, odlično ste to rekli. Ako je nama za pešake zeleno i zeleno je za automobile da skrenu, mi ne trebamo da stanemo do sredine ulice i da čekamo, nego samo trebamo da požurimo i da ubrzamo malo korak. Bravo, hvala vam puno. Pričat ćemo i ponovo i ja ću opet da dođem kod vas i sutra ću da vas zovem da vidim šta ste uradili, kako ste prošli na tom takmičenju. I ove drugare nisam pitala ništa, izvinite drugari, ali imat ćemo prilike da pričamo, jel važi? Želim vam puno uspeha na takmičenju. Dobro, a vama vozači imamo da pošaljemo jednu poruku. Dakle, kao što i sama pesmica koju je Pažljivko smislio za bezbedan saobraćaj i kako bi što bolje decu naučio o pravilima o saobraćaju, samo ćemo jedan deo reći, usporite pored škole. Deca vas mole, usporite pored škole. Marija, nadam se da smo vam lepo preneli njihovo znanje, da su vam rekli šta su sve naučili, da su spremni za takmičenje, ali oni ne samo da znaju pravila koja se tiču njih kao učesnika u saobraćaju u smislu pešaka, već znaju i pravila koja treba da se pridržavaju i oni koji učestvuju na drugi način, odnosno oni koji voze automobile. Toliko iz osnovne škole Vuk Karadžić, pa se nešto kasnije ponovo vidimo i čujemo. Hvala vam puno, drugari. Zaista sjajna priča, sjajni savjeti i vrlo važan apel za kraj ovog razgovora. Bila je to Tamara Mišić sa učenicima i učiteljicom škole Vuk Karadžić.